život je ljepši uz nas dvoje jer kada smo skupa. Bila noć ili dan, sve životne prilike lakše će proći. Da prati kanal Gordana i Dražen. A nemoj se ljutiti. Ajoj. A da kad mu je šoker, budiš mi čisto. I tako mi je ljubim, i kad si spavljala. Odlično. On. Ti? I ja uz tebe uvijek najljepši. Poranju sam. Ja sam ti poranju, ovako kad si ti pitanju. Neću unutra stres, pa sam stavljala. Aha, hoćiš mi, stvarno. A dobro. Ovako ćemo. Ja, ja baš nisam ti da moraš unutra. Rani jutro, prije se da sati. Da budi me, moja mila bati. Moje te pjesme sam se mi pjeva ko ti kad je živ. Već mi ništa ne je. To ti moji strani svira na svatbama. Rano jutro, prije se da sati. To budi, možeš da opet u aparatu tamo vidjeti. Ne bi ja raditi s takvim aparatima. I tako. I šta si sanjala da čujem pametnog? Jeli? Nisam još sedela, spavala sam kod truba. Znači, bolje nek dobro, ha? Istina? Da. Nema ti potvrde, kao što vidite. A me pita, ja odgovaram sa kiganjem. A to znači da je potvrđeno. Evo vidite, našla sam jednu neku knjigicu. Šta je? Zove se Moć. Niste ušao. Da. Čekaj me i posvetam. Da im baš o čemu se radi. Ovo je knjiga priručnik za stjecanje najveće moći u svemiru. Moć koja može dobiti sve što želite. Da moć ne postoje, ne biste ni... Da. Dobro. Shvatila sam. Moć pisana velikim slovom za prilo Boga. Čekaj, to je kaj katolica? Pa ne, nešto. Sile ljubavi i tako dalje. Kaj su to njihovi svjedoci? Ne bi pojma šta. Koji njihovi svjedoci ima moć? More trouble, I haven't seen a ton. Ko
mislim da je spojem taj TV. Ovo bi se malo vidjeti. Znači, nekada ćete vidjeti. Možete. Pratim, ja se mislim. Koliko vidim, jesu. Valjda mu treba da se malo... Pohljali. Kaj sad bi mogli vam dati už dva dana? Kupit kaj nam treba za ručak večer. Za ručak? Za ručak, znači. Za kaj ćemo se onda? Hoćemo snimat nešto domaće brzo ili ćemo... Pa ne, to je ti. To je ti urednik kanala. Meni ti je tako sve... Pa ne, nego pitam... Pa eto, ja ću... Što bi nam bilo... Manje skuplje, osim... Ne znam. To bi nam se više isplatilo. Dakle, znači, na to trebamo kupiti bar dva... Bar dva menija jedan, bar dva menija drugi. Pa ako ćemo snimati, recimo, McDonald's... Ima dva menija. Dva menija, jedan za tebe, jedan za meni. Da, to kažem. Dva menija. Recimo u KFC isto, recimo da u KFC nešto kupujemo, opet dva menija trebamo uzeti. Ja tebi, ja ne. Ja mislim da nam samo da više ono isplati što smo uče naručili. Onako, od nekud naruči da nam se dostavi i gotovo. Čini mi se da to manje košta nego ovoga. A kad bi mi recimo sebi otišli u Spar, pa čak i to bilo pametno, da. Da se kupi pljeskavice recimo, pa da se kupi jedno tijesto. Da, to bi bilo dobro. Još i tako. Kaj smo prošli put imali, ti sjećaš možda? Prošli put, čekaj, to smo imali kod Ane. Kaj smo uopće jeli, jer nam je sad neko ubijenje, ne bi se sviđa. Da, sad smo pekli uštipke, pa činke smo pekli. Dobro, što smo imali. Onda sad ovaj put možemo imati čevape. Da iskrenu se, samo treba vidjeti koliko se cijeli. Da. Da, to bi možemo. Čevape bi mogli danas. Jedno za doručak, drugo za ručak. A što onda sutra? Ono kupiš možda neki pomfri uzeti. Da. To sam mi mislila pomfri. Pa kaže, možda uvijek cijeni ja. Ja i Spar smo ti ono ko... Znači sad da... Čekaj, ono ima tu petić, ima. Ima. I šporeć, što bi rekli, i ovaj, i pločku za kuhanje. Ima pečnicu. Pečnicu, da. Hvala. Zaručak mi mogu imat. Boga, ali ja sutra si pokušao smutit nek dah, ali to opet... Ma, puno to. Možemo ti speći. Ne, nekakav, mislim sam nekakav brzinski kolač koji može u frižder da se stisne i normalno da se ovoga ne ništa peč, jer to treba. Koji se ovako brzinski napravi. A ja znam jedan samo, to treba mi jabuke. Treba mi šećer. I treba mi jedan mali ovaj šta je da opučno ovaj. Ne, kući će nekako cimet. Da ovaj jabuke stavim. Ne, za ovaj kolač ne treba. Na telefon da odrežu? Kaj? Da, izrežu se jabuke. Če, za to kolme kod unam? Za četvrtine se izrežu. Ne znam kak se zove, to je uvijek jedan put radio kolač. Baš bi ga morala nazvati i pitat, ali on je... Pa ću ga teko 12 sati se ga možeš dobiti. Ne mogu se sjetiti. Znam da idu jabuke, znam da ide šećer. Šećer se ušpina i onda se preko
preko jabuka prelije i to se sve skupa peče. Stavi se u jednu posudu i peče se u pečnici. Pa možeš probati, gledaj, nije ništa izbjeđeno. Ne znam točno kako, zaboravila, znam da se jabuke treba ugurati, ne idu jabuke sa kolom, nego jabuke se ugure. Mislim da se ne... Relativno stalni gosti, pa da bi možda uspjeli možda koji put... Neće komentirati, ali bolim da više brige za njima, ali kažu, imam tebe, idemo za ruk, idemo, bit će svatbe, a kažem svatba ono tamo u budućnosti, kad se svi saredaju, ja kažem za ruke ti mogu organizirati, što se meni tu tiče i sutra. Ništa. A nešto sam krivo rekao? Ne, nisam. Nisam. Tako da, ono... Neće se... Nego razmišljam, kad bi to izgledalo da zapravo... O, kako si rekao, i sutra već možeš da me krivi. Pa gledaj. Kako bi to ispalo sad, gdje ti ništa objavili, gdje se roditelji što sam... Pa joj, ne moraš ti... Imamo lijepo cvjet na stolu, lijepo možemo i tako. Ti ne moraš nikome ništa objavljivati. Ti kada sjetiš tu možda je to to, ti ideš, ne pitaš nikoga, joj, ja smijem ovo, mislim ono. To je isto kada ti pitaš Winu ili Uju ili ne znam nekom tamo, joj, jer ja smijem popit čašu vode ili oprat glavu, mislim, sokač ono. Ono, kad si ti spremna, kad kažeš ono, ja sam to, najlakše napravi zapuke, jednostavno,
Nema tu sad, ne znam. Ali ono kad se u prvim dorkama desi, ovo ti nisam se još rečao. Ne želim. Meni je dosta financiranja u rupe i da onda mene neko iskorištava ili tebe neko. Gle, ako ja nešto plaćam i to sve, nije mi žao ništa, drago mi je da je neko i vesel i da to zna cijenit, ne govorim sad na tebe, nego općenito. Onda to mora biti tako. Ja ne želim da imam curicu od doma i da je nekome podložna ili nešto ili ja, nego ono, hoću danas, sutra, gle, život je takav, ne mila srbi, niko te niš ne pita. Znam. Živiš ti sama skoro, ja ću živjeti skoro sam i moramo se ujediniti. Tako da imamo potporu u životu i ti i ja i da možemo skupa kroz život. Da. Mi žao, kažem. Sve drugo je fejt. Što se tiče toga, ja sam zadovoljan, uživam s tobom, uživam s tom svakom izletu. Nemam sad nekih velikih prepreka. Nemam sad nekog veliki ojega, jer može osoba s invaliditetom sim, jer može tam, jer može ovo, jer može ono. Znaš. Hoćemo se još po kavu napraviti? Aha, sad je ovo malo. Pa je malo, da. Da, ti je malo. Malo je malo. Imaš ono moje. A ne znam gdje si je pitala. Tamo je, gdje sam stavila i svoje.